mačke i priče. Majini drugovi i drugarci igrali su se žmije na livadi blizu šume. Ja ću da brojim. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Kad je naišla Maja, pozvali su je da im se priključi. Majo, hajde dođi da nam se priključiš u igri. Hoću, odgovorila je Maja, ali moram skinuti novi šešir. Ne mogu se s njime sakrivati. I Maja je stavila šešir u travu i zaigrala se. Ja žmirim, hajmo! Nije ni gledala šta radi njen šešir, a još manje šta radi magarac Sivko. A Sivko je radio šta je radio. Šeširić je pojeo. Lajkujte video, kliknite zvonce za notifikacije, subscribeujte se na naš YouTube kanal, pišite u komentarima da vam se sviđa ovaj video. Ćao drugari!